važnim rečima koje koristimo, koje ih uopšte koristimo, čini se kao da postoji nekakva top lista koja se s vremenom menja i gde se nove reči ili neke reči iznova nameću kao nekakve važne reči kojima hoćemo da objasnimo svet. To nije samo manjak nekakve prosječne inteligencije ili takozvanih inteligenata da se uhvate za jednu reč pa da njome sve objašnjavaju. Ta, da kažemo, mana u mišljenju karakteristično je bilo i za mnogi filozofe, iako ne i za sve reči koje su koristili. Recimo, tamo gde je vladala u filozofiji reč biće, tada smo imali nešto jasno pred sobom šta nas interesuje i tako dalje. Kasnije smo imali reč subjektivnost, imali smo reč razlika. Vidimo da od velikih reči kao da je danas ostala nekakva reč koja se obično ne naziva nekako jednačenje ili samo jednačenje, nego da obično koristimo da reč identitet. Ja zličemu to uvijek mislimo na nekakav sobstveni identitet obično, jer svi koji se pitaju o identitetu čašuju se tamo da ih srbi, to je to sobstveno identitetu u svemu tome. To je u savremenosti postala kao nekakva panika oko tog identiteta. Znači, kada je identitet u pitanju i kada se stalno govori o identitetu, znači da nešto od identiteta nedostaje onome ko o njemu govori, a vidimo da se govori širom planete o identitetu. Ako su mali narodi, oni govori o svojim malim identitetima, koji bi trebali da budu veliki identiteti, veliki narodi bi htjeli da budu večni narodi, pa da imaju svoje večne identitete i tako dalje. Svako na svoj način vodi tu priču, u svetu se vodi jedna gomila narativa, ali ovaj sad nedostatak identiteta koji identitet izbacuje u prvi plan počeo na samo već, dakle, na samo nedostajanje identiteta. To nedostajanje identiteta govori o nekakvom večnom nedostatku, nečemu što kao da vazda nedostaje. E sad, ono o čemu ja ovde govorim ne prostire se na čitavu planetu, iako je pretje da se proširi na čitavu planetu, ali u osnovi pripada isključivo takozvanom zapadnom mišljenju ili da kažemo filozofiju onako kako je znamo od recimo srednjeg veka pa do danas ili znamo često novog veka pa do danas. I tu u tom kulturnom krugu koji se dakle prostire na nas, koji ništa više agresivno prilazi ne samo nama nego mnogima, vidimo da taj identitet koji se pojavljuje u tome da je on nekako obeležen tim nedostatkom. Dakle, lako se može zaključiti da sad u uslovi života u savremenosti na neki način čoveka istiskuju njegov identitet, barem on osjeća kao da je sa manjkom identiteta, iako svako ima ovaj samo identitet u nekom strogom smislu o tome, jel da sad sedi čovek pa razmišlja sam o sebi, jel, šta mu je činiti i tako dalje. Kad on razmišlja o tome šta se činjava njega samog, onda vidimo da osim te bliskosti, intimnosti, kako bi rekli mene samog meni, jel, se pokazuju nekakve spoljašnji delovi tog identiteta u kome pripadaju, jel da, ne znam, polni identitet, nacionalni identitet, ovakvi identiteti, lokalni identiteti, porodični identiteti, identiteti svih vrsta. I sve vidimo da jedna čitava paleta tih raznih identiteta u kojima se danas govori je dakle tim nedostatkom obeležena. Taj nedostatak traži nekako nadomeštanje. Dakle, to je kao nekakav hrom čovek koji je ostao, na primjer, bez noge, ostao hrom, dakle, invalid koji je ostao bez nekakvog uda i onda mu se taj ud nadomešćuje nekakvom protezom. Jel? Pa sad, bila ta proteza plomba ili bila veterska noga ili bila nešto treće, nekakvi čipovi u glavi, kako to da savremeni transhumanizam hoće, vidimo da se tu stalno nešto nadomešta. Čitava pojava, recimo, savremenosti ideje o takozvanom transhumanizmu, koju gotovo da veoma mali broj
neposrednih filozofa podržava, zapravo dolazi iz nekako potpuno druge sfere koja ne pripadam zapravo sferi mišljenja, pogotovo ne pripada sferi takozvanog akademskog mišljenja. Ipak i to mišljenje je obeleženo tim sada već potpuno paničnim nedostatkom kome treba nadomeštak, jer ne se vrsta nadomeštanja. To nadomeštanje postaje, kako da kažem, šaljivo samo kada je u pitanju učitelj Jure Jakšić, koji je nekada radio pretresu na mali kao učitelj, pa kad ga deca vide da pije špricer, oni pitaju ga šta to radi, čekaj Đure, on kaže, samo decu nadomeštam. Kaže, šta nadomeštam? Kaže, ja poručim pola litra vina, pola litra sode. Kaže, te nam popijem ovo nešto vina, vidim ostalo. Mi sada rekao, daj još malo vina, ja poručim još pola vina, onda mi nestane sode. Ja poručim još malo sode i tako dalje. Onda nadomešta celo vreme. Vidimo da je to, da ta šaljivost gubi se da red zapravo o nekakvoj savremenosti. I sad reći nadomeštak kao takvu, u jednoj velikoj knjizi koja se zove o gramatologiji, prvi je aktualizovao je zapravo onaj koji je na neki način, možemo da kažemo, jedan od utemeljitelja ideja o nekakvom postmodernom vremenu, to je Jacques Derrida, dakle, ovaj veliki francuski filozof koji je umro tu negde 2005. ili tako nešto, ovaj, na koji zapravo u toj svojoj najvažnijoj knjizi, koju je napisao još kao relativno mlad, zapravo započinje se nekakvom prekom idejom tog večitog nadomesta, kome večito treba nekakva proteza, ali sada on shvatio da je tu problem sam nadomestak, to je da nekakva totalna neka frustriranost izgleda kao da je u pitanju, kad je reč o tom nadomestku, neka frustriranost koju čovekova duša kao da hoće da nam dokmedri, da kažemo barem je ova zapadna duša, ali nikako ne uspeva da je nadoknadio. Ja neću vam vidjeti da je taj nadomestak obrađen na nekim drugim mestima i da se zapravo pokazuje kao nekakav užas ili kao nekakav zjap, kao nekakav protek koji bez dna, kao nekakav raskol, kao što je drugi veliki francuski filozof Lyotard govorio, u kome dolazimo u situaciju kada više uopšte ne razgovaramo, praktično jedino nas zanima da li ovaj misli ono što mi mislimo ili misli nešto suprotno ili drugačije, da se više nikada ne bismo razumeli, da bismo čitavo vreme samo branili kao nekakvi brokeri ili ne znam vlasnici konja svoja grla, jel? Tako mi branimo svoje mišljenje koje je tako jako ugroženo kada nam neko postavi teško pitanje ili nas kritikuje, na primjer, ili nešto slično. U tom smislu, primećujemo da brojni ljudi se osjećaju kao sa nekakvim manjkom. Jel da? Neko nedostajanje koje treba da se nadoknadi. Još nekada, dok je, ne znam, prema za izvesno broja godina, čovjek bi se rado našalio da uopšte nedostatak koji traži svoj nadomjestak, da ga uopšte u tome što to nedostaje tom zapadnom čoveku. Ako u tom slučaju pogledamo tog zapadnog čoveka iz perspektive njegove tradicije, vidjet ćemo doista da je to tradicija nekakvog jurenja i da se negde u 19. veku završava ideja o tome da se napravi nekakva celovita ljudska subjektivnost, a da kraj 19. početak 20. veka prvenstvo se tu ideje upravo tom nekakvom stalnom nedostajanju. Pa je to recimo u psihoanalizi imenovano kao kompleks kastracije, koji je jednako tako prirodni kompleks kao što bi bio i Edipov kompleks, samo što je ovog puta kompleks kastracije, nešto što se dešava svakome, bez obzira da li je on muško, bez obzira da li je žensko, bez obzira da li se rodio pre 100 godina, pre 200 godina i tako. Dakle, te kompleks kastracije je u stvari opet kompleks nedostatka. I tu vidimo da je on zapravo duboko na negdje, da je duboko negdje zariven u tu ljudsku psihu. I u ljudskoj psihi on naravno nastaje kod dece kod dece nužno, kad ih zapravo roditelji lagano udaljavaju od sebe. I onda dece moraju da prestanu da sisaju, dece moraju da nauče da vode računa o čistoći,
i naravno deca moraju da polako odrastaju. Ove, i vidimo da je to jedno stalno odvajanje, dakle pravljenje se veće i veće, da kažemo, razdaljine u odnosu na nekakvo novorođenče koje se na svetu pojavljaju. Drugim rečima, čitava ljudska kultura je po mnogim piscima, ja nisam siguran da bi to mišljenje podržao u potpunosti na takav način, ali zapravo moram da kažem da je prema mnogim piscima čitava ljudska kultura obeležena tom frustracijom, odnosno nekakvim nedostatkom koji straži neko sad svoje ispunjenje. To ispunjenje se recimo vidi u činjenici da, na primjer, u današnje vreme anglosaksonska filozofija u 19. veku, sam Hegel kada razmišlja o ideji razuma, dolazi do užasnog saznanja da onda kada smo se nadali u mišljenju, da smo probili zavesu, da ćemo konačno shvatiti šta je ta spoljna stvar, da praktično nalazimo opet sami sebe. To pripada praktično i lekcijama koje ja držim. Znači, moment u kome mi nalazimo zapravo svoje razočaranje u pogledu toga da ćemo samu stvar odrediti, mi shvatimo da su sve odredbe nekakve stvari zapravo naše odredbe i sada kad se to malo radikalizuje, to su uprkos tome odredbe nas samih. Jer svako naše određivanje drugoga, nečeg drugog, prosto različito nekog ne ja, je zapravo vrlo prožeto. Mi znamo što je kasnije, jel da sasvim jasno, pa evo čak i Vladimir Putin je skoro upravo govorio o tome kada ga je vređao Biden. Znate, kaže, kad god gledate drugoga, vi mislite da gledate veoma objektivno, ali vi zapravo gledate isključivo kroz same sebe. I gledate iz sebe, ne vidite pravu sliku, tako da to ili da kažemo u psihologiji kasnije to poznato pod nazivom projekcija, dakle to je kad ste lopov pa o svima drugima sudite kao lopovima, ili kad ste, ne znam, možete prevaranti, ali pa onda o svima drugima sudimo po sebi, to vrlo često, dakle, govori o samom čovjeku. Sad, ovdje se vrlo nešto govori o toj uopštenoj frustraciji koja pripada, vidimo u psihologiji, kastativnom kompleksu, vidimo da pripada čak i u misli tom jednoj nemogućnosti da se zahvati to biće, pa onda pribegavanje nekim rečima, u ovom slučaju čini mi se možda najbliže kada je Derrida, dakle, u pitanju, to reči nadomestak, te svesti o nekakvoj večitoj rupi koju imamo u mišljenju. Pre njega je o tome govorio Jacques Lacan, još neki su govorili, čitana ideja oko psihoanalize je bila oko tog nekakvog stalnog nedostatka koje najsrećnijeg čoveka prati, koji najiskreniji u želji za saznanjem prati, koje, ne znam, najvećeg umjetnika koji napravi najbolje delo zapravo čini nezadovoljnim njegovim sopstvenim delom i tako dalje. I u tom smislu doista jedna provokacija koju taj nadomestak izaziva, to su te proteze koje danas više nisu ove proteze koje bi doista pomogle ovim ljudima koji su tragično, da kažemo, oštećeni, jel, nekakvom usudu životnom, recimo, pa su, ne znam, ostali bez nekakvog uda ili bez nekakve kosti, pa im se onda izlije kost, ili se, ako su ostali bez uda, da nekakva proteza, ono što obično i znamo kao proteze, što je tako malo jezovito i uopšte priča o tome prilično teška sama po sebi, emotivno i tako dalje. Međutim, izgleda je već odavno iz te nekakve medicinske sfere ideja proteze prešla u nekakve, kako da kažemo, tehno-duhovno područje, negdje da se treba da nešto nadomesti što više ne pripada nekakvom nedostatku iz, da kažemo, čiste nesreće, nekakve nezgode, iz udesa, nego nekakvoj stalnoj, kako da kažemo, samozavedenosti, o tome da nešto još nedostaje, da se nešto još treba dograbiti, nego što smo dostigli i tako dalje, da nešto stalno treba da pomeramo kao granice,
vidite da su da je to i po propagandnom programu jedan od čestih slogana odavde pa do Australije, mislim, i tako dalje, to pomeri svoje granice, tako dalje. Kad god treba da pomeriti granice, to znači da nedostaje nešto što se nalazi iza granice, jel da? Nekakve granice, pa zato vidimo da je ovaj transhumanizam u stvari treba, na primjer, da dovede ljude koji se osjećaju da, eto, oni su navodno ispunili svoje prirodne sposobnosti, dakle, da ih sada nadiđu, jel? Te će biti skloni tome da se operišu na sve moguće načine, da se čipuju, ako je to moguće da budu priključeni na neki set, ili pak da standardno budu u glavi na ovom novom sistemu koji je Mark Zuckerberg predvideo, tako što je ovih dana preimenovao svoju kompaniju Facebooku u kompaniju Meta, pa će sad Meta da objedinjujući Facebook, Instagram i WhatsApp zapravo napravi jedan potpuno drugi model komunikacije, vi ćete vi moći da komunicirate sa svakim, imat ćete čak i svog avatara ili pak neku slika sebe samih, da ćete moći da se nalazite na bilo kom mestu, da šetate po bilo kom gradu i tako dalje. Ali ćete zapravo biti tragično kod kuće ili ćete biti negde sami sintirati i to ćete raditi samo na virtualni način. Znači, vidimo da ovo što bi moglo čoveka prirodno da asocira čoveka koji je bio iz modernog doba, znači do pre recimo 50 godina, to da je provokacija oko nedostatka koji traži svoj nadomestak, zapravo jedan da kažemo erotski nedostatak nikada dovoljno velikog muškog polnog organa, danas je, bojim se, ta u poslednjoj zemlji taj nedostatak onog negdašnjeg muškarca koji uvijek telio nečem većem, recimo istorija školskog kilta bi mogla to tome lepo da je ustroje. Danas je dokada je to prešlo na čitavu ličnost i da se cele ličnosti u stvari osjećaju kao ličnosti sa nedostatkom. Da mi danas ne možemo da imamo da mi čak imamo iz neke pozicije veoma uspešne ljude, posmatrano ako gledamo na relativno iz pozicije prosječnog čoveka, koji se i dalje osjećaju kao ljudi sa nedostatkom bez obzira što se iz pozicije koja je uslovno govoreći niže ne vidi tu nekakav nedostatak, nego je već sve nadomešteno pa ima i preko, jel da, ko, kako li ti ljudi dobro žive, vidimo i po ovim našim ubistvima da pohlepa danas dovodi ne do nekakvih običnih ubistava, nego gotovo do zverinjaka, koja je vezan za čistu pohlepu, ne za nešto drugo. Drugim rečima, te nedostatak kao da je preplavio čoveka i onda šala oko toga da je nešto nedostajalo nekako modernom muškarcu od pre 40 godina i tako dalje. Danas postoje opšti nedostatak ličnosti. U tom smislu da su ličnosti potpuno prepuštene isključivo jednom odnosu snaga koji se događa više ne po nekakvom, da kažemo, umnom zakonu ili bar razumnom, nego po nekakvom čistom nagonu sile. U tom smislu subjektivnost počinje da dobija sam lik onoga što je Marx još nekad opisivao kao kapital. Znači, nekakva džinovska usta, ogromna, prevelika usta koja su večito gladna. Usta koja su toliko gladne, koliko god da ih vi hranite, one su, koliko ih god više hranite, toliko više gladna. To bi bio neki opis nečega što je prethodilo već ovome što mi nazivamo danas, ne znam, postmoderno vreme ili ne znam, novi svjetski poredak ili kako god ko voli, postoje više tih fraza, globalni svet ili kako već. Tako da, u tom svetu ovaj nedostatak međutim i to prolazi kao nekakva tragična sudbina koju sada hoće neko da kaže kako je ona urođena samo ljudskoj prirodi. E to je u stvari sad ta vrsta zapravo nekakve projekcije gdje vi proglašavate da nešto što vama nedostaje zapravo nedostaje
nedostaje svima. Mislim, mi vidimo da i naš narod nije sasvim takav kakav je. Na ovaj narod, iako je, da mi smo pod velikim utjecajem zapadne kulture, tu nema dileme i ne od skoro, jel, nego više od 1000 godina, povrh toga se mogu pronaći u brojnim etnološkim zapisima, znači konkretnih naučnika koji su putovali od Malinovskog na ovamo, a i dan danas na svu sreću još uvijek mogu se naći narodi koji uopšte ne podlažu takvim zakonima, koji nemaju nikakav manjak identiteta ili ne plate od nekog manjka koji traži taj nadomestak, tu protezu neku koja bi popunio taj nedostatak. Drugim rečima, i da zaključim, tu neću više da vas ovim gnjavim, drugim rečima ispada da se ne radi o tome da je nekakav manjak urođen samo ljudskoj prirodi, nego da je taj manjak nešto manji. To jest da ne pripada ljudskoj prirodi, nego eventualno pripada, da kažemo uslovno, zapadnoj ljudskoj prirodi. Ona naravno hoće da izvede taj manjak, to nije problematično. Utoliko je potrebna, da kažemo, samoodbrana. Ali je za nas važno saznanje da to nije nešto što bi pripadalo, na primjer, Srbima, ne bi pripadalo možda ni Grcima, možda ne bi pripadalo ni, ne znam, simpatičnim Nepalcima ili ovim udaljenim Australijima koji imaju potpuno drugačiji poredak kulture, svakako ne. U tom smislu je i važno upozorenje na prihvatanje kulturnih sadržaja koji stalno produkuju taj dalji i dalji nedostatak. On nije samo ekonomski u strogo ekonomskom smislu, nego u jednom smislu opšte ekonomski, u nešto u što ulazi ne samo ova obična ekonomija, nego u što ulazi nekakva ekonomija osjećanja, ekonomija moći kao moći, ekonomija sposobnosti i tako dalje. Nešto na što savremeni liberalizam u potpunosti računa. Tako da ovaj nedostatak je nešto što treba uočiti u stalnim elementima kulture koji nam se dodaju sa zapada, jer slika postaje mnogo drugačija kada nešto od toga apstrahujemo i vidimo šta ostaje kada se to iz njega izvuče ili kada se nešto na neki način, na drugi način insistira. Tada se i menja pitanje o identitetu. Onda se i pitanje identiteta u zapadnom mišljenju ispostavlja kao nepristajanje na sopstveni identitet koji se stvorio sopstvenim delanjem tokom dugog vremenskog perioda i svešću da se zapravo ne možemo oteti od tom načinu delanja. To je ono što je važno za sve druge da bi se mogli sačuvati u zdravom razumu i samoočuvanju i samopreživljavanju u odnosu na ovu kulturu koja je obeležena nedostatkom.